Dobro večer, poštovani prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pojačaj bas. Evo, družimo se već skoro, pa jedno 4 mjeseca, polako. Evo nam 13. epizoda, ljubilo nam 13. Kao neko je baksu znal nama, ljubilo nam zato što eto, prvi put imam priliku da ugostim čoveka koga lično nisam poznavao do sad. I mnogo mi je drago da smo se upoznali i mnogo mi je drago da je tu sa nama možda i najtraženiji pevač trenutno narodne muzike za narodno veselje. Ne možda, nego sigurno da je najtraženiji. S nama večeras Nenad Neša Manojlović. Neša, dobroveče, dobro vam došao. Dobroveče i bolje vas našao i već ste na samom startu malo preterali. Među kako, najtraženima, kako, dobro možda, kako ali sam trenutno, pa mislim da ima, da ima u toj nekoj mojoj sorti gdje se trenutno nalazim i uspješnih ljudi, ali zadovoljan sam i sa ovim gdje se trenutno nalazi. Možda malo i prezadovoljan. Da, možda je malo i previše, jel? Pa da, to kičma ovaj zna. Najbolje stalo... zna kičma nego ti. Drago mi je da imam priliku ovako te ugostim i da pričamo nekako o tvojoj cijeloj karijeri i drago mi je da imaš i ti priliku eto, da ljudi čuju sve ono što se kaže od A do Š i što ti želiš da kažeš svima i da vidimo koliko je to u stvari, eto, da napomenemo nešto, da smo onda pričamo godine, mislim. Što da ne, pa mislim, godine su tu i za nas, i za one koji će tek da dođu, i za one koji su bili, tako da svačije vrijeme dolazi i prolazi, što da ne. Meni je drago, mislim, meni je drago. Bez veze o tome ne pričati, jel? Meni je drago zato što, eto, ti si 76. godište, znači je. To je koliko, 47? 47 puni godine. Da, i drago mi je, eto, da ljudi znaju da, eto, čovjek može da postane zvezda i veliki, mislim, veliki pevač. Ti si veliki pevač od kad se baviš muzikom što se pevanja tiče, ali pričamo ovako da za široke narodne mase, da može i u 40 godina. To nije. Ljudi bi danas nekako sve preko noći, znaš, u 20 godina da već ti budeš neko i nešto. To i jeste, ali nije to samo sad. Ljudi su hteli i pre da postanu na brzinu neko i nešto, ali jednostavno nije to baš tako. Što bi rekao jedan moj kolega, kaže, ako hoćeš da nasmeješ Boga, ispričaj mu svoje planove. Jeste. Sve to negde pretpostavljamo u nekim granicama zapisano ko će šta da bude, ko šta može da bude i ko šta otprilike može da postigne. Mada su se često dešavale situacije da neko ko je možda skromnijeg talenta postigao mnogo više od onog ko je talentovan poprilično, ali ga je taj talent onako nekako spavao u ljuško i opustio da se desi da jednostavno ne iskoristi sebe u pravom smislu 100% kao ostvarenje sebe kao takvog. Ali generalno, bilo je i ranije, znači, potrebe kod ljudi da se preko noći nešto napravi, ali su se uglavnom, kako to brzo dođe, tako nekako po nekom nepisanom pravilu i završilo. Ali ovako sad iz ove perspektive gledano, ja se divim ljudima koji su ne samo uspeli da zablistaju, nego koji su jednostavno dugi niz godina, ako vremenu pričamo, sačuvali to jednu konstantu u trajanju, u vremenu koje troši sve, nagriza sve i donosi neka nova pravila. Jednostavno, to je za mene neki nadljudski podvig. I sad, eto, tu postoje Snežana Đurišić, postoji Šaban Šaulić, Jay, Miroslav Ilić i tako dalje, i tako dalje. Ljudi koji su dokazali da neke velike stvari mogu da se na duge staze ostvare. A iz tog razloga sad već kad sam pomenuo sve te ljude i mogao bih da pričam o njima, ima ih još mnogo, ja i ne smatram da sam ja sad neka zvezda ako se uporedim sa njima, jer to što su oni ostavili nama kao mlađim generacijama i ne samo meni, nego i mojim kolegama, jednostavno mi nikad ne možemo da se zahvalimo. Mislim, da li su to oni nama ostavili namjerno ili jednostavno su stvarali, ostavljali nam kao veliko bogatstvo i tekstopisci, i autori, i kompozitori, i pevači. Mislim da poređenju sa njima, ja sam sad trenutno jedan poznati pevač kome je malo bolje krenulo u životu. Dobro, sad je to, skroman si, sviđa mi se, ali ja sam drugog mišljenja, ja mislim da je trenutno hiperprodukcija, da čak i da stvaraš mnogo dobre stvari i to nemaš to dovoljno prostora. To je prvo što ja mislim, a drugo što mislim da, eto, slažem se sa tobom za neke stvari, ali u principu radi za tebe veoma dugačak. Jeste, pa oko skoro 30 godina ja već
pevam i to pevam kao najobičniji pevač tu gde je bilo potrebe u sklopu određenih bendova gde sam imao svoja zaduženja šta da radim. I to je bilo super dok jednostavno Bog ili ovaj sudbina nisu odlučili da to postane nekako drugačije. Ovaj, i s jedne strane sam i zahvalan Bogu što se to desilo, ovaj, to neko ubrzanje i prebacivanje iz prve, druge, treće, četvrte, u petu, šestu brzinu. Tad kad sam već i imao nekog životnog iskustva, da kad sam već postao svestan da imati pa nemati vrlo lako može da izmeni ovaj, svoju trenutnu poziciju i važnost, ali nije me moglo pomeriti tako lako kao nekom kome je recimo uspeh došao sa 16, 17, 18 godina, gde je bukvalno mlad čovjek, pored svega ovoga što ga zadesi, nema skoro neke velike šanse da ostane normalan. Jer to je jednostavno bukvalno tektonska promjena u kojoj ti zakoni fizike postanu drugačiji. Ne, više nisu isti. To je pa nisu isti, nisu isti. Jednostavno, ljudi misle da je pevanje i sviranje nešto ono što ovaj, kao sad ću ja da naučim da pevam ili sad ću ja da naučim da sviram, da postignem neki određeni nivo i postaću poznat. Ali mnogi ljudi ovaj, to vide onako zdravo za gotovo i ne uzmu u obzir da bi jedan muzičar, čovjek, pevač, slikar, glumac, šta ti ja znam, došao do izražaja i postao velika zvezda ostvarena u svom pravcu i žanru, da je tu potrebna jedna mala vojska ljudi koja radi svoj posao i da nisu svi ti ljudi dobronamerni i da nekad jednostavno nisu svi ljudi iz tvoje ekipe, nego jednostavno su ljudi pored kojih moraš da prođeš, koji imaju svoje namere, svoje ciljeve, a nisu uvek ti ciljevi da tebi bude dobro. Slažem se. Ali opet isto mislim što ti kažeš da te ljude, opet mislim da svaka škola ima značaja dosta za karijeru i to sve ti si prošao. Evo sad smo malo pre ćaskali, pre nego što smo počeli da snimamo, da pomenemo, ti si rođen u Novom Sadu. Da, ja sam rođen u Novom Sadu i tamo sam bio do neke moje 8. 9. godine. Onda sam se preselio u Temerin. U Temerinu sam ostatak osnovne škole bio izuzev 7. razred, kada sam malo, pošto su mi se roditelji rastali kad sam bio jako mali, eto, probao sam tu jednu godinu da budem i kod oca, on je ovaj, iz Četereža, to je Požarevački kraj dole, Braničevski okrug, ali se nisam baš nešto najbolje snašao dole i onda sam se vratio u Temerin, tu završio osnovnu školu, međutim, posle toga, već srednja škola, šta, gde, kako, odveo me put u Svilajnac. U Svilajncu sam završio srednju školu? Tako je, u Svilajncu sam završio srednju školu i tamo sam otprilike i malo pre te škole, šta znam, sam već onako, otac moj je poznat u svom selu kao jedan talentovan pevač koji se nikad nije time nešto ozbiljno bavio, ali na njega smo i ja i moja sestra po ocu Rada povukli ovaj, talent, s tim što je ona rasla pored njega i njegov uticaj na nju je bio više taj srbijansko-šumadijski stil narodne muzike, ali nije se ona, ovaj, kako da kažem, ona baš ima jako širok repertoar, zato što je veliki radnik i nije se ovaj, zadovoljavala sa stagnacijom nekom i tipa ja verujem da ona sad na keca zna jedno dobrih 15-20 pesama vlaških, kompletan opus crnogorskih pesama, sevdalinki, raznoraznih, jednostavno, baš je mašina što se toga tiče i kao mala je to shvatila i mislim da je to izdvojilo iz njene ekipe ovaj, u njenoj generaciji, gde je mnogo, mnogo spremnija bila od ostali koji su znali po 20-30 pesama i to je bilo kompletno njihovo znanje. Ovaj, da se vratim, znači, od na oca smo nasledili taj talenat i onda tako, bilo je teško vreme, 90. godina je počeo taj neki nesretni rat. Da, ti si 91. faktički, 90-91. usilanicu. Jeste, u neko najgore vreme i sad često se dešava da pričam mlađim kolegama koji, ja se jednostavno ne osjećam toliko stariji od njih i ono nekako u duši sam ovaj, kao da imam još uvek ne, ni 20. Ali kad krenem da pričam kako je to bilo, često ljudi mi ne veruju jer svako vreme ovaj, ima neku svoju boju i to je bilo jedno veliko vreme nesreće gde
su se iz neke relativno mirne Jugoslavije u kojoj je preko dana bio jedan normalan školski program, u 7:15 je bio crtani, posle toga dnevnik i mi smo znalo se, išli smo na spavanje, posle je išao ozbiljni program. Postojala je cenzura na televiziji šta je moglo da se gleda, šta nije moglo da se gleda. Branko Kockica i tako dalje i tako dalje. Gde je bila vera u dobrotu ljudi, ta SFR i Jugoslavija u kojoj recimo sam se ja rodio. Sjećam se samo jednog bitnog momenta da kada su deca išli u vojsku, deca mislim, momci kad su išli u vojsku, baš tipa, ne znam, iz Makedonije su slati u Sloveniju, ovi Slovenije su u Makedoniju, ovi iz Srbije u kraj tamo Hrvatske, šta ja znam, baš su išli daleko. Priča je postojala da u Jugoslaviji ni jedan vojnik nikad nigde nije mogao da plati piće kad se nađe u kafani, jer čuvali su se nekako ljudi međusobno zato što je znao da će jednog dana njegov sin otići negde tamo, pa je se nadao da će i njega neko da počasti, da ga pripomogne ako treba. To je bio jedan duh koji je bio negovan u to vreme, a onda iz toga svega odjedan put bratoubilački rat i svašta nešto. I kafana kao stecište zapisivanja svih tih događaja i kroz svirku i sve to, jednostavno mnogo toga što se izdešavalo, tipa, ne postoji. Ja mislim da ne postoji ni jedan tip pištolja koji nije bio repetiran na moje čelo ili na moje telo od tih povratnika sa ratišta koji nisu u očima imali ništa, nikakvu dušu. Došli su tu prepuni para, ali jednostavno nisu uživali. Boga pitaj šta su oni tu lečili u kafani. I jedan klinac od 16, 17, 18 godina koji je tu kao bio pevač. Mislim, molio sam Boga samo da budem za stolom koji je najjači i koji možda ti drži leđa u tom trenutku. Da me ne bi neko... Bukvalno, tad se moglo zaraditi jako mnogo para. Bilo teško vreme. Plate su bile 3 do 5 maraka. Inflacija. Ludilo. Svega je falilo. Ali je narod u tom nekom... bio nekako... Snalazio se i teško je se živjelo. Sve to u kafani si mogao da zaradiš ogromne pare, ali sve su te pare nekako jako brzo... Odlazile. Prolazile kroz prste, a i ja sam tad bio jako mlad i nisam imao koga da me posavetuje za bilo šta. A i da sam stavio u neku banku tad što sam mogao da zaradim, i to su bili Dafina. To su bile čuvene banke. Ne bi bilo ništa. Znači, jednostavno nije bilo suđeno da možeš da zadržiš bilo šta. Čudno vreme previranja. Ja kad sam bio mali, meni je bilo isto da li je neko Nenad ili Kemal ili Nedžad. Stvarno mi nije predstavilo uopšte nikako, te kasnije sam ja shvatio i skontao da tu postoje jedne bitne razlike o kojima niko normalno nije pričao, ali odjedan put to se sve nešto kao izdešavalo i onda kao, što pevaš Kemala? Pa pevam što ga volim, pa znaš, ali on je musliman. Pa šta da radim, brate, ja sam rastao uz to, ja to znači, volim. Znači, bilo je takvih situacija tih 90-ih godina da su ti pričali kao što pevaš? Kako ne, pa ja sam rastao uz to, ja sam rastao uz Šabana, uz Ljubu, uz Halida Muslimovića, uz Bešlića, uz Feri Davdića. Kemal je bio jedan... Ovo je, mislim, na Maločić. Da. Kemal je bio jedan, kako da kažem, egzotični svet. 90% pevača iz mog nekog okruženja nije imao blage veze kako on to peva. Niko. Mislim da to... I danas je enigma za mnoge pevače. Prvom prilikom, kad se rat završio 96. 7. godine, eto, mi smo prvi bili koji smo otišli tamo da radimo u te neke... u ta neka mesta Republike Srpske. Gde sam ja, kad završimo svirku negde oko 3 sata, sedao u auto i išao ispred džamije da slušam u 5 ujutru kako sam i nareta koji še hođa, da bih skontao kako ulaze u te neke arapske štimove i kako se tu stvari radi. Bio sam baš jako zagrejan za to i nisam jednostavno prihvatao da ja to ne mogu da skontam. I kasnije sam to skontao, ali sasvim slučajno za te neke prednje nepčane, zadnje nepčane glasove, kako tu stvari prirodno dolazi do toga i nadovezivanje neke tehnike na to. I tako pomalo kroz glavu, kroz misli razvijalo se i pevanje. I uopšte
Bilo je jako teško vreme, mogao si da dobiješ batine zbog Kemala Malovčića, ali si isto tako mogao da dobiješ batine zbog Miroslava Ilića. A mogu da dobiješ batine ako ne znaš neku pesmu, svejedno. A mogu da dobiješ batine i ako se ne pojaviš, i ako se pojaviš, i ako nisi lepo očešljan. Tako. Ali mogu si da dođeš kući sa 200-300 maraka. U to vreme što je tamo bilo kao sada 2000, a više, kakvi cene 2000? Ne, nevjerovatna novac jednostavno, koji je imao 20 maraka u džepu, taj častio celo kafanu i ostalo mu na kraju. Ali jednostavno to su bila ta neka vremena, ne ponovila se i zatrovala su mnogo toga, nažalost. A jednostavno ne znam da li će se to ikad i isprati, da li će proći dovoljno vremena da ljudi jednostavno malo zaborave na to. Čak i u muzici gde to stvarno ne bi trebalo da se dešava, a ovaj, baš ima dosta tragova toga i mnogi recimo profitiraju na tome. A čak i ako nisu ovaj, neki, ajde kažem, zadojeni u tom smislu, ali vide da tu možda su uzme debela kinta i onda kao ajde da bude ovaj, znaš, tako ti neki pevači. Tačno znamo o čemu pričaš, to jeste, to je najgore, ali to nekako se neguje i dalje i to je ono što, eto. Evo sad pričamo o tome kako si ti počeo i koje je to vreme i da ljudi čuju da je to bilo prvo preteško za sve, nije to samo za tebe, za pevača bilo isto teško da ne znaš šta će ti se desiti do kraja večeri, a sve može se odigrati u dve sekunde, svi znamo, čuli smo ono kako je bilo i to, a eto, ti si opet negde, što kažeš, rastao si na tom južnom vetru, južni vetar imao Dragana Mirković, Kemala Malčića, Sjena Sakića, Mileta Kitića, znači to se nije gledalo ko se kako zove, nego ko kako peva, ko kakve pesme ima. Mene je tad interesovalo to. Kasnije, kad sam malo postao zreli čovjek, počeli su da me interesuju neke stvari koje su me ranije onako bile totalno, jest narodna muzika, ali nije me interesovao taj smer. Tekstovi Milančeta, Save Radosinovića, Kvake. Znači, tek sam sa možda 37, 8, 9 godina sebe zatekao u jednom momentu da ja pijem kafu ujutru i da na radiju ide pesma od Kvake i da se ja rasplačem. Prvi put me ganula tad, pretpostavljam da postoje te neke teme muzičke koje čovjek mora da malo sazrije da bi mogao da shvatim. To znači da ti kažem, mislim da dolazi nešto sa godinama, siguran sam u to. Tad mi je bilo interesantno kako peva Jasmin Muharrem, mislim i sad je, i Ipčak Medovski, i Šale, sve to što je bilo izuzetno, izuzetno zahtevno, ali sam tad bio i najjačiji i sa najmanje mozga. Onda čuješ Kvaku, sad u ovom trenutku, da Kvaka ima nešto... To je neka druga priča, onda sam skontao da nije sve u konjskim snagama, da nije sve u performansama, koliko možda sabije trilera u zadatom vremenu, nego da to može da bude lepo i sa minimumom nekog ulaganja, ali da duša bude ta duša ogromna. Koja ispriča celu priču. Neverovatna stvar i jako, jako bogata i dobra i na čemu sam zahvalan Bogu i uopšte svim tim ljudima koje sam pomenuo, tim autorima kojima smo nekad bili prebogati i pevačima i tekstopiscima, ovaj, da i dan danas to traje. To je tako besmrtno, neverovatno u to vreme kada se to plelo i tkalo nekim valjda zlatnim neuništivim koncima, nitima, gde i dan danas mi bukvalno mnogi moramo i trebalo bi, i svaki normalan čovjek bi trebao da bude zahvalan tim starijim pevačima, jer hteli oni to ili ne, oni su nama bukvalno ostavili pesme od kojih smo mi odgajili svoje porodice. Nama je to zaveštanje za života, nije to... E sad ne bi bilo dobro da to na njima i stane. Najbolje od svega što staje već. Jeste, ja tu dolazimo do jedne priče koja se meni dešava sa 39-40 godina kad sam upoznao Vladu Vrčinca, Vladu Stojedinčevića, mladog jednog perspektivnog harmonikaša koji me prvo oduševio mladošću, drugo repertoarom i znanjem o muzici koje je neverovatno i koji je rekao je, pa eto, ajde mogli smo, kaže, da odemo kao do Neše Patala, kao u Požarevac da snimimo 10 pesama ovako nekih lepih, malo uživo to da se izreklamiramo. A ja sam tamo bio završio u Zvezdama Granda i postao član. I rekao, ko je što da ne? I mi smo to snimili. To su bile neke lepe stare pesme. Jedan jako mali deo tih pesama. Ko je birao pesme? Nešto, to mi jako interesuje. Popola smo birali. Tipa, taj prvi set pesama, Plačite oči moje. Plačite oči moje, lično. To je, kasnije sam saznao i ko je pisao Rade Vučković tu pesmu.
Ja sam izabrao živjeli smo nekad srećno, izabrao sam Nedeljka Bajića, Ti si s drugim, ja sam sam. Vlada je izabrao neke druge pesme, a jedan naš kolega koga sam pitao da mi, eto, taličan mi je bio da mi pomogne da izaberem pesmu koja bi meni legla, Zoran, jedan moj kolega je bubnjar, je rekao, kaže, što ne otpevaš pesmu, kao, sve sam s tobom izgubio, to bi te bilo super. To je rekao kao i za takmičenje i stvarno, tad sam naleteo na, na prejako pevača i pobedio s tom pesmom. Sve malo možda isprepletano govorim, ali to je bukvalno ono dodir sudbine, znaš, onako, drugar ti kaže što ne otpevaš, sve sam s tobom izgubio i ti dođeš i sretneš tipa recimo jednog Šećerka koji je ubica od pevača, ono, nesvakidašnji talenat i dobiješ ga sa 7-2 iz nekog čudnog razloga, zato što su ti sele pesme i ti si u tom momentu zasijao više nego što si mislio da možeš. Ali to je sve kod mene tako, verovatno, da li je to iskustvo, da li je to Božja volja, da li je to jednostavno nagomilano jedno vreme teškog života, pa od druge polovine, aj sad malo lakše da ti bude, da ti nešto i krene od ruke. Široko pričam, pa bojim se da se ne pogubim i sam. Ljudi, skapirat će, radit ćemo svi na sve, sve ćemo da prođemo nekako. To je jako interesantno što pričaš i o te pesme koje pominješ, jako lepe narodne njegove, pesme. Njegova ideja bila da ne bi Vlade Večinca, svih ovih kavera ne bi bilo. Neki se ljute. Dobro, da, ali postoje autori koji su se ljutili za pesme. Autori manje više. Autori manje više, čak i više ne. Neki su decidno protiv toga. Bili, pa su promenili mišljenje, jer ja sam bukvalno, kad sam stekao pravo nekog glasa da kažem, ajde, da ne kažu, ko si ti, šta ti pričaš, kad sam kao neko imence stekao, neki brendić, a nikad nisam bio nešto pretjerano poznat po tome da sam promišljen šta treba reći u momentu ili šta ne treba, sam se unosio ljudima koji su ostavili iza sebe mnogo toga i pitao, dobro, šta, ne daš sada ti se pevaju pesme i šta očekuješ? Umreće ti pesme zajedno s tobom. Pesma kad se ne peva, umreće. Tako je. Ako je ja ne pevam, zaboravit ću je. Ako je od mene neko ne čuje ili meni sličnog, nekog mog kolege koji se dao u to isto da te neke stare pesme povrati u život, hvala dragom Bogu, ima ih. I dobro. Ne, ali zašto njih boli? Ja kontakt, znaš što je u stvari cijela poenta priča? Ne bole autore. Uglavnom se žele neki pevači. Znaš zbog čega? Zato što ja sam imao tu situaciju, meni dođe čovjek na svadbi i kaže, može Putin za Little i od Neša Emanovića. Razumeš? Mislim. I njih to verovatno da boli, razumeš? Pa, koga može da boli? Boli onoga ko je možda nesiguran u sebe. Sujetan, previše sujetan, ja mislim. Čak kako i ne nesiguran. Šerif Konjević se oduševio time. Njemu se vratila pesma, on čovjek nije znao tako tekst od te pesme, zaboravio. Tako, sigurno. Vratila mu se pesma i počeo čovjek koji kaže, sljedeći put, samo mene, samo moje pesme. On je takav. Ali, mislim, šerif je šerif, on je jedan, njega ne može, niti treba bilo ko da emitira. Ja sam sebe mrzeo u jednom momentu perioda mog života, kada nisam mogao da zazvučim kao šerif ili kao Kemal ili kao ovaj, kao onaj. A sada vidim da mi je Bog dao takav talenat da sam ja jednostavno kao ovakav kakav jesam prepoznatljiv i ne ličim ni na koga. Jednostavno drugačiji. To je u stvari dar, ali kod ljudi je fora kako shvati dar. Neko dar pretvori u prokletstvo, a neko dar pretvori u blagoslov, u zavisnosti od toga kako ga shvati. Ako budeš zahvalan onom što imaš, bit će ti lepši život. A ako budeš nezadovoljan onome što ti je Bog dao, a ko ti je kriv? Ali kažem, s početka teme, neko je dobio slabe karte u životu, a odigrao opasno. Tako je. A neko je dobio jake karte, ali nije ni pogledao. A da, ja mislim da je strpljenje, evo u tom slučaju baš smatram da si ti jedan onako strpljiv čovjek koji, eto, što ti kažeš, 39-40 godina, dešava ti se to što ti dešava i hvala Bogu da se dešava. Ti krećeš 76. godište, odlaziš na rad, znači ti negde koje godine zvanično ulaziš u bend, pričali smo o bendu Srebrni voz, to je tvoj prvi bend, je li tako? Nije prvi bend, to je bio prvi ozbiljniji bend, onako baš koji je imao izdanja. Neću da nikog uvredim, mislim, tu su sve bili ozbiljni bendovi koji su radili za pare, ali, kažem, prvi ozbiljniji koji je imao izdanje u vidu kasete. Jel? U to vreme, da. Da. Prvi bend u kome sam ja bio ravnopravan član i angažovan
na maturi moje srednje škole, došao je bend kome je trebao pevač, se zvao Pink Panther iz Svilajnca. Ja mislim da se tako nešto zvao, Pink Panther, ja mislim da je. Ali to je baš bilo 92. treća, pa je, ako grešim, bubnjar, gitarista i ne znam, došli su, trebao im je pevač i kao mi smo čuli da ti pevaš. A ja pa je ušio po školi. I tu sam počeo da pevam u to vreme, onako baš da sam postao. Do tad sam pevao kad je nekom trebalo da mu se pripomogne, da se uzme neki dinar i šta ti ja znam. Pa sam onda odatle otišao u vojsku. U vojsci sam isto pevao, prepevao sam ceo vojni rok. Što je dobro, bio si lišen nekih dužnosti, oni to vole ljudi kad ima za orkestra. Pa boga mi, nisam bio lišen. Nisam bio lišen zato što tad u to vreme... Zoki je svirao, a Zoki Libi, on je svirao sve vreme u orkestru, kaže da mu je bilo super. Pa dobro, kako kome, a ja sam recimo bio, to je bio kraj rata u Bosni i mi kad smo otišli tamo, nas bukvalno pripremali, vi sad treba da budete spremni da izginete, da, svi mi klinci, umreš u duši, razumeš. Ali, pošto je stara klasa otišla i čovjek koji je puštao trubne te znakove za buđenje, za postrojavanje, šta ti ja znam, posle njega sam ja bio jedini koji je razlikovao mikset od veš mašine i onda su mene stavili gore, dok se nisam malo opustio i onda sam po kazni prebačen u pozadinsku četu i posle obuke, pošto sam ja bio inženjerijski ves u vojsci, gde sam prvo morao da naučim da miniram i deminiram, tako da ako me neko nervira, da znam oko toga. Pa onda pontonska i šta ti ja znam, mostovi i tako dalje, veštački. Ali, pošto nisam baš bio nešto pretarano vojnik koji je slušao naređenja, dosta sam bio pod kaznama i dosta sam proveo u kuhinji, perući sudove. Ali tamo sam recimo, u Obrenovcu sam služio vojsku, tamo sam recimo kada sam jednom izašao upoznao Darka Radovanovića, Šarana, Slađu, Kasnije Allegro. Da. Još tad Darko ništa nije bio, isto lokalni pevač kao ja. Je li tad Darko pevao u bendu ili nije, već krenuo? On je još tada bio kao neki solista. Još nije ni ušao u Cvakacvak? Nije. Nama su se putevi jako čudno ukrštali. Upoznali smo se u Obrenovcu, on je tad živeo u Stublinama i pevao je tamo. Po kafanama, svadbama i bok onako brzo se razvijao i čuli su ljudi za njega. Obrenovac je bio jako poznat grad po muzici, nije mogao svako da peva. Tamo je baš bio jako zahtevan narod za repertoar, uopšte moralo se da se zna jako puno. Bio je tamo jedan legendarni pokojni, nažalost, Veran Bugarski, jedan Brkić, ali sad ubije me, ne mogu, Milan Brkić, koji je pevao kao šerif, tako da ima neku jako boju glasa i tako dalje. I od tih ljudi ti nisi mogao tamo baš da priđeš. I naravno i Darko se tamo jako lepo nametno kao mladi pevač. I on je gde god je bio išao nekako ozbiljno i duboko. Kasnije smo se, on je otišao za Šabac i postao pevač Cvakacvak benda. I tamo se poprilično proslavio, u tom kraju postao je legenda. Pored Dikule pokojnog koji je tamo pevao i ostavio. Tako je, da. I tako tih nekih ljudi koji nisu imali neka velika imena, ali su u narodu ostavili jako puno. To su oni lokalni pevači, to imamo i danas, tu i danas se zategne ti kad odeš negde i ovakav i onakav i dođe tu lokalni pevač, čoveče, nekako pojedete iz momenta. Tako je, da. I to meni je drago da to postoji, isto ti kažem. To je sve škola, pazi, od tog Obrenovca kasnije je krenula Ibarska magistrala, tamo sam upoznao. Prvi put u kafani Jocu Mihaljicu koji je važio za... Znači, čudo. To ono što smo pričali malo pre, da ti čovjek glas, ali ti ne da, to su karte, kod njega su karte obitelji. Nevjerovatan čovjek koji je možda koji se najviše približio Šabanovom. Apsolutno. Nekako, Joca Mihaljica, ja mislim da, upućen sam u njegov rad i nekako baš sam volio kako on peva. Bukvalno emisije možda snimio o tom čovjeku, koliko nekih stvari nerealnih se desilo i koliko nije iskoristio, ja mislim, 1% toga što je mogo. A nije, ali on meni nekako... Šta ja znam, znaš kako, nije taj put ni za svakakav mentalni sklop. Tako je. Ja ne kažem da je on nesposoban za to,
Ali možda je bolje što mu se nije desilo. Recimo, neke ljude, neke velike pevače, velika karijera pojela. Nisu izašli, dakle, kažu ljudi koji bolje poznaju pokojnog Nina da je njega pojela karijera. Jeste. Da, da. Da, on jednostavno nije znao. Imamo primjerice Kalača da u skorije vrijeme što je... On je jedan od tih vrhunskih, ono, raskošnih pevača. To je u trenutku postalo preko noći... Ne može jednostavno čovjek da se... Nosi s tim. Nosi s tim. To su ogromne promjene, jednostavno promijeniti to sve u glavi. I još ako je tu negdje alkohol i loše društvo, zna da započne ka lošem. Ali to je... I ljudi me pitaju, imam čerku i sina, i oboje imaju talenat za muziku i sve to, ali Boga mi, kad se setim svega toga, volio bi da im to bude onako samo hobi. Baš, znaš, nije to kad vidim šta smo mi sve prošli i moje kolege, šta bi tu moglo sve da se ispriča. Svilenca... Ti si tu radio, ti si kačio baš i teška vremena. Jeste, Svilenca Obrenovac, iz Obrenovca sam tu upoznao neke druge ljude kad sam izašao iz vojske, jel, snalaženje stalno, Ibarska magistrala, pa onda Bajna Bašta, bend nešto između. I tu je došao, zabavljao se sa tom našom pevačicom, klavijaturista, prethodnik Marka, o kome smo pričali malo pre, iz Folk House benda, ali to se, taj Goran koji je kasnije svirao u Folk House bendu, je tad radio u bendu koji se zvao Srebrni voz. Srebrni voz je u to vrijeme bio bend koji je bio jako imao respekt od svih, jer su bili jako dobri muzičari u tom orkestru. I izdali su album u kome su imali jedan jako dobar duet, Desi dušo, desi rano, koji se probio tada. I ja sam njihov radni pevač bio. I stalno sam bio u ZAM-u, tad još Grand nije ni postojao. No, tad je bilo vrijeme tih narodnih bendova, znači to možda smo malo pripričali. Jeste, bilo je dosta bendova jakih, tada su oni svi nosili uglavnom one neke kao mehaničarske kombinezone, da, to je bio in, znaš, pa ne znam, Mercedesov znak, pa BMW-ov znak, pa Audi-ev. Pa crveni, da. I svi obučeni isto, svi obučeni isto. Tako je, pa da, pa onda ja prvi put vidio da ima neko pilot, pa znaš, kao ide bez kabla. Ili klavijatura je bila, ona je, ne znam kako se zove, ta klavijatura, zaboravio sam. Kao gitara što sam da, da, da. Južnjaci, ne znam, iz Gnjilana, skoro sam sreo, mislim, neke ljude. Ja sam njih išao kad sam išao u školu, u srednju školu u Svilencu, išao sam da ih slušam u Moravskom vuku, Moravskoj noći. Moravske noći, da čujem. To su bili bendovi koji su pravili šo. Babaroge, kao to, dođešića. Pa da, pa onda Medeni mjesec, pa Nemoguće vruće, pa Ritam srca, pa Mećava, pa svi ti hitovi i dobre pesme, sve to nekako kao neka ekskurzija koja, pa tad smo radili bukvalno na mjesečnom nivou, odeš u jedan hotel tipa Kladovo ili Bajna Bašta Drina, je tad se bio poznat hotel, i ti tamo radiš ono bukvalno kao svako večer, svako večer na kraju, na kraju mjeseca dobiješ platu. Plata, da. To ti je to. E, ali vidi, ja nisam kačio ta vremena, meni su ta vremena top, nekako mi je to super. Jeste, pa mi smo tad, nismo još šta da radimo, onda svaki dan neke probe, zezanja. Tako je, ti tu napreduješ, pazi, jeste monoton, ajde, kao tu je svi isto. Ali tu je, brate. Nije monotona, nije. Jer ti u svakom gradu provedeš mjesec dana i ti upoznaš neke nove ljude. Ti upoznaš mentalitet čovječe, znaš. Ti si tamo u centru pažnje, si neki nov i uvijek se nešto oko tebe dešava. Svako bi da te negdje odvede. Lep je to u stvari život u mnogo navrata. I svi ti ljudi koji su prošli, ostali su tu negdje u glavi, u duhu, povezani. Bilo je baš lepih mnogo momenata kada ovako sad, eto, kad pričam o tome, setim se. Dođe leto pa si ide na more, to je tek bilo, a? Ma ima i toga, mada recimo odemo u Kladovo, budemo u Kladovo, to ti ko na moru. Ko na moru, kako ne? Tamo je neki poseban vibe, jako miran. Ljudi su nekako mirni, dobri, dobro, onako dobronamerni, tihi. Ali nisu baš nešto bili zainteresovani za narodnu muziku, ali mi smo tad sa Srebrnim vozom cepali zabavnjake, svašta nešto. Tad je Zoran Čubrilo svirao gitaru u Srebrnom vozu, kasnije je on prešao u Folk House band. To Luka Stanimirović, Luka Stanimirović. Taj Goran Stanimirović, ali ja sam recimo prešao u Srebrni voz tako što je Goran Stanimirović, koji je bio, on se zabavljao sa pevačicom iz nešto između, kao je nama treba pevač radni, i onda je tu kao prvi taj neki ozbiljan bend gdje smo mi izdali album. Znači ti već 90. godina imaš iskustva sa... Pa to je bila neka 97. 8. već krajem. Imaš iskustva sa studijom, čovječe, u tome. A imam, ali tad sam prvi put skonto da sve ono čemu sam ja težio, kao u fazonu kad te neko potapše po ramenu, kao, znaš,
E, dobro si otpeo Kemal, isto ko Ljuba, isto ko Halid, isto ko ovaj, kao, znaš. I mi ono kao presrećni, je, kao odvalio si večeras. Prvi put kad smo ušli u studio, kao, daj nešto svoje. Kao, da, da. Svoje, Bog te, šta? Da, ti si mislio kod tvoješ ko Kemal, to je to kraj. I onda dođeš u situaciju da skontaš da tu nešto baš nije kako treba. I ne ide nekim redom kojim bi trebalo. Ali to se tražilo u tom momentu od tebe i tako nekako s noge na nogu i uz put si učio. Neko na teži, neko na lakši način. Tu su mnogi se odali drogama, mnogi su se odali alkoholom. Čak i ja jedno vreme, onako, poprilično sam bio redovan u alkoholu, ali sam već jedno 5 godina stao kad sam video da je on postao meni gospodara, ne ja njemu. Uz Božju pomoć sam prekinuo i sad već 5 godina ni kap. I lepše. Ne piješ uopšte? Ne. Alkohol. Ne. I sad i ono i kad radiš, ma, nema. Kakvi, ko da nikad nisam pio. Ali... Svaka čast. Došlo je bilo čekaj, do toga si, da... Znači, voleo si da popiješ? O, pa poprilično. Poprilično. Pa ja sam živo u kafani. Pa dobro, da, to sad što pričaš, kako, bukvalno, šta ćeš? Šta da piješ? Živjeli smo u kafani, šta ti reš, ceo dan si u kafani, nešto, šta ćeš da radiš, družiš se sa ljudima, ali gde god da odeš, aj šta ćeš popiti. Koga da ti dođe, aj šta ćeš popiti. Ajde da sviramo, ajde, aj šta ćeš popiti. I onda to jednostavno tako, ali dobro je dok je na flaši. Kad krene na dve? Kad krene na neke druge stvari, to je već onda naš. Kako se prestaješ, tako? Kad dođeš sebi i kažeš nema više kraj ili... Teško se prestaje, Pazi, znaš kako je, ja to, znaš, imam ja sad moment, ja pijem jednom u nedelju dana, tako mi nešto u glavi, kao, znaš, i to već je to 10 godina. I kažem sebi, imam neku nedelju, ne popijem, 2-3 nedelje, ništa, nekako, znaš, nije mi sad lako, brate, tu je sve oko mene. Pa kad se još skupi dobro društvo, pa svi vole malo da cirkaju, kako čoveč? Gibi, za čoveka je sve kad je čovek na topu svega toga. Znači, kada ti gospodariš sobom, kada ti imaš svoju meru i ta neka zlatna sredina, treba piješ ceo život, brate. Očekaješ nešto da si ti nekad gubio meru? Ako ti to, gospod, kako, brate? Pa normalno. Pa ja kad pomislim, znaš, samo vidi, ja sam to jako dobro nosio. Mene redko ko mogu da provali da sam ja, ono, kao popio. Da se sirke, aha. A pile su se ozbiljne količine, znaš. I onda ti kad pogledaš, ali pazi, nisam samo ja, svi su. Svi su. I onda kad pogledaš, kao, pa pre jedno 8 meseci je bilo 10 dana kad nisam pio. Znaš, čekaj polako, treba se polažati za auto, za ovo, za ono. Ne možeš, brate, tako i... Ali kad si mlad, sve ti sve to nekako, razumeš? Ma kaki, ima sutra. I uvek si jak, i uvek to brzo nekako. E onda posle, kad krene ta divlja snaga mladalačka da te malo onako izneveruje ili izneveri, ne znam kako se kaže sada. Da, polako izdaje, negde bude izdaje. Me snaga, jel? Onda već polako ljudi počnu da... A, pa, boli kuk, boli ovo, boli ono, boli da sam ne pazio zadnjih toliko godina. I onda ti je glavni problem kako ti u principu da kreneš da pevaš. Suv. I da to liči na nešto. I prvo kada sam to rešio se toga, opet kažem uz Božju pomoć jer je jako bilo teško, jer ja sam baš tražio pomoć od njega i mislim da sam je dobio. U stvari znam da sam je dobio. Sad je to mnogo, mnogo lepše, mnogo više čovjek uživa u tome. Kako ne? I mogu odgovorno da tvrdim svim svojim mlađim kolegama da... Što pre prekinem? Uz te stvari ni ljubav, ni tugu, ni sreću, ni suze, radosnice i one tužne nikad neće doživjeti nerazvodnjeno. Uvijek će to biti neki onako nepotpun osjećaj dok god se ide putanja manjeg otpora. Mislim da je to onako narodski rečeno zajeb. Neka mi oproste koji mlađi slušaju, ali isplati se uvijek malo se više potruditi. Po meni. Uvijek ti bude slađe. Jednostavno, ima smisla. Evo, postojite čoveka, imaš iskustva i kafa zbog svega. Ma jest, vidi, to... da ti kažem, sad ja u kafani, brate, oni mogu da loču oko mene, brate, da se polivaju oko mene, vidi, nemam, ali 5 godina je prošlo. 5 godina je prošlo kako nisam lizno. I mislim da mi nikad više ne treba. Mogu, ali ne moram. Ne, jednostavno, ne treba. Ne treba mi, jer mogu stvarno super da se osjećam i u kafani i u pravom društvu. Naravno, ne mogu da se osjećam super sa ljudima koji su mrtvi pijani i koji me grle i šta ti ja znam,
to je već preterivanje nekog gdje ja ne mogu da ih ispratim. Ali kada je ekipa korektna i šta ja znam, kada postoji nešto još interesantno osim da pijemo, da postoji neki razgovor u tome, onako baš jako lepo uživo. I ne treba mi ama baš ništa. Jer imao sam jedne cipele u kojima je pisalo, i to je tako dobra, dobra fora koja je smislio, koja je napravio te cipele, svako jutro kad ih obješ piše all I have is all I need. Jeste, slažem se. Znači, slažem se. Sve što imam je sve što mi treba. Tako. E sad, to je stvarno tako. I to bi klincima poručio, da igre, brate, sa onim kartama što ti je Bog dao, nemoj se pretvaraš, da nisi srećan, voli ono što jesi i zapamti odakle dolaziš, jer to je u stvari to što je utkano u tebe. Ne možeš ti nikad biti, ne znam, Amerikanac kad si Srbin ili kad si Bošnjak ili kad si Hrvat. Brate, budi to što jesi, pa nek priča ko šta hoće. Ali budi u najboljoj svojoj mogućoj varijanti, potrudi se da budeš najbolji taj koji jesi. Tako da, ja i dan danas učim da pevam. I dan danas učim da pevam i tek sada mislim da kao malo kontam neke stvari. I gde sam grešio ranije i šta i kako, ali slušao sam ja i Šabana uživo, slušao sam ja i Jay-a i mnoge neke pune duše pevače. Pevanje je neka treća dimenzija, četvrta. Apsolutno se slažem sa tobom. I može da bude predivno. Kada se čovjek stvarno maksimalno i 100% preda tome, onako, mislim, ne može pevanje da bude ako je čista mehanika, čista tehnika ili pevanje nije glas. Matematika. Pevanje nije matematika, to je prva stvar. U životu je sve matematika osim pevanja i glume, ja to tako kažem, znaš. Umetnost samo nije matematika. Sve je matematika osim umetnosti. A ima ljudi koji uđu u matematiku, pevačku, ti čim uđeš dalje matematika, finansijska ili matematika, ti će brojiš, da će radiš, to u svakom slučaju, to je kraj. Ja to tako gledam. Pa, mislim da jeste tako. Mislim da jeste tako. Jer... Ja slažem, svi volimo i da zaradimo, svi volimo i da donesemo kući i sve to stoji, ali taj neki moment voljni, ako se izgubi duša ta koja treba da bude ovolika, nekako meni je to sve lažno i sve onako osjeti se. Jeste, pa ti mađioničari, ti čarobnjaci koji su nam, ja sam se nekad divio pevačima, znaš. Pa sam imao kasete, sve moguće od Šabana, sve moguće od Halida Muslimovića, sve od Bešlića, sve od Ferida, sve od Ljube Aličića i tako dalje. Kasnije je Miroslav Ilić, kasnije Radiša Rošević i tako dalje. To za Cune već uzbiljnije štivo, jel, za jednog mladog pevača. Kada sam se divio njima, uopšte nisam uzimao obzir ko je napravio sve te harmonije, sve te melodije? Ko je sastavio sve te čarobne reči u te rime, u te muzike koje jednostavno i čovjeka koji makar i nema sluha teraju da se naježiš? Da, jednostavno, pa mislim... kao da je došlo sa nekog višeg mesta, što verovatno i jeste, kroz te neke ljude, ali sad se mnogo više divim tim autorima koji su jednostavno kroz pevače rekli nešto uzvišeno. I to uzvišeno i dan danas ostaje jednostavno koliko pesama ima koje čujemo, koje je to dovoljno da ih ne čujemo par godina, pa ih čujemo ponovo i ono te vrati u neko totalno vreme kad si bio i tužan ili srećan i vrati neke lepe životne momente, a u stvari... To smo pričali ovdje, znaš, najbolji pisac srpskih vremena, ono, Marina Tucaković, znaš, bukvalno, šta je žena sve napisala. Ma dobro, da li je samo ona? Koliko ih još tako ima. Tako je, ali ti kažem, ajde da kažeš neko ko je napisao onako mnogo. Marina je samo napisala jest. Sve i svašta. Jest. I našim izvođačima, i hrvatskim, i bosanskim, i svima. Nekako žena, ti stvarno što ti kažeš, to je nešto od ozgo, jel se treba dođe da ispred tebe neki Nešal, neki Ivan ili neki Nikola da dođe da ti to napišeš da bude kako treba, čovječe. Šta ti znaš o meni, kako ti... Ali za Marinu sam čuo dosta priča, da ona dođe ti kažeš, čak evo baš imali smo prilike sa Margaretom kad smo pričali, on kaže čovjek, mi smo došli kod nje, znaš kako je to bilo, nema sad ti kao ja hoću ovo, ja ovo volim, ono volim. Ona te pita neka pitanja, šta radiš, ti si oženjen, čime se baviš, kako, šta voliš. I kaže doviđenje, to je to. I žena ono napiše ultra hit. Neverovatno. Jeste. To je talenat tih ljudi, ali nekad pevači, sad je došlo vreme baba i žaba, koji su poprilično pomešani.
I sad recimo kada pevači biraju pesme za sebe, svedoci smo koliko ima hitova koji traje. Ali svedoci smo i toga da nema baš nešto preterano, nije ostalo mnogo ni autora. Ima čast izuzecima koji postoje i stvaraju, ali recimo neki stariji pevači malo od mene, Aca Ilić, Eroj Danić i tako ti, Kemal Malovčić, čak jednom smo pričali kako je to funkcionisalo. Oni su bili nađeni negde od strane skauta koji su tada postojali kao za fudbal ili za neki drugi sport, tako je postojali za muziku. I to su bili PGP-ovi skauti koji su išli širom države, tražili interesantne likove koji interesantno pevaju, koji imaju dovoljno svojstvenog u pevanju da bi bili interesantni i postojala jedna elita ljudi koji su školovani za to i koji su kao kolegijum tačno birali šta će za koje podneblje da se snima. I onda recimo Aca Ilić je rekao, kaže, oni su ga pozvali u PGP, stavili ga pred harmoniku, zadali mu par pesama da otpeva i rekao dođi za 6 mjeseci da snimiš album. I na tom albumu je bila Ana mi je rekla, ne daj se generacije, oče moj veliki oče, sve hitovi. Sve hit. Ušao čovjek, neko za njega napravio, neko ga je ono skenirao rentgenom, šta može, šta ne može, šta može. E sad ti zamisli to čovječe, da to danas ne postoji. To je kolegijum, to je bilo jedno 15 ljudi koji, ovaj magistar ovog, magistar ona, ona je za psihologiju, ovaj je za... Jel si tog mišljenja da treba više se posluša autor nego samog sebe da slušaš? Ma, tad je postojala, kako da kažem, postojalo je državni interes da se u kulturi prave kvalitetne stvari, da se prave dobri automobili, dobre mašine, dobra hrana. Sve je bilo dobro i jače i postojala dobra namera i empatija prema komšiji, prema tuđem detetu svom. Prema bližnjem svom, to što se kaže. Jeste, što sada... Ne postoji, apsolutno. Skoro da ne postoji, mislim da postoje dobri ljudi. Često, kada sam baš ono u haosu da pomislim da više ništa nema i da nema nikakvog smisla, kad me strah obuzme, a strah je protiv Boga. Ali dešava se. Jednostavno da me opomenu tako neki dobri ljudi sa lepim rečima, sa brigom, sa tom nekom ljudskom toplotom. Ima to još. Ima, kažem ti da, ali što ti kažeš, ali, nekako nije interes svima da ti bude... Mnogo toga je izgubljeno na tim, znači nekad neko na RTS-u da se pojavi burazeru, da ne zna da peva. To nije moglo nikad, to stvarno nije moglo nikad. To nije moglo, ili absolutno. Da se bilo šta pusti što nije primereno, pa to je, brate, leteo bi glavni onaj odgovorni prvi i dobio bi otkaz kad se to... A to sad više nije slučaj, jednostavno sad i... Baš ne gleda se na to sito se negdje izgubilo. I bilo bi dobro da se malo pronađe i da se vrati, jer... Ja sam siguran da više nema trika da se vrati. Ja mislim da je sad samo... Ja mislim da amplituda ta, znaš, koja ide gore-dole. To, vreme će da vrati samo po sebi. Ali ovako da kao neko više toliko obzira, mislim da smo, eto što ti kažeš, naš hrana bila dobra, automobili bili dobri, tebi je bio dobar automobil, taj Stojadin, nije te interesovalo? Bio je super. Tako da. Je, ali si imao tada i Mercedes i BMW-a, je li tako? Pa jest. Ali te nije interesovalo, zašto si imao dobar? A sad je već situacija, mi smo, Srbija, eto, pričamo o našoj državi, da kažemo, naravno i ceo svijet, potrošačko smo društvo. Znaš, mnogo volimo da trošimo, mnogo volimo da menjamo, mnogo volimo da imamo, znaš, tebi više nekog, znaš, ono, gledaš prošlo, ne zadovoljava ti više dobar auto. Ma šta je auto, ti sedneš u njega 3 dana, te to vozi i posle toga... Ja se slažem sa tobom, tako je. A mislim, to je parčelina. Dobro, ajde, mi idemo putem, pa trebalo bi da bude malo bezbedniji, da bude sigurniji. Slažem se. Jer ja provodim 300 dana u kolima i to stoji, ali ne mora onda košta 200.000 eura. Ne mora ni 50, ajde. Ali mi smo došli, ja ti zbog toga kažem i smatram da, eto, da najveći problem u to, nebitno je hiperprodukcija. Ja, znaš, nisam iz fazona kao hiperprodukcija je totalno ono glupost koja je napravila sve. Nije. Ja smatram samo da ta hiperprodukcija i ona je morala da ima filter. Hiperprodukcija je izgubila filter za bilo šta. Znači, ti si mogao da izbacuješ tekst kakav hoćeš, muziku kakvu hoćeš i ne znam sad na koji način i zadra čega si mogao da se plasiraš u određenim medijima. Razumeš? I onda ljudi, znaš, bacaju nešto, brate, kao, da se razumemo, Grand ili ovakav ili onakav ili sad. Ja smatram da Saša Popović, ako ti pogledaš i cijelo opus Granda, pa to je najmanje zlo što nam se danas dešava.
Dobro, to je već, već stvar i voz koji je prošao. Tako je. Manje više, on, to, o, dobro, on je, kako da kažem, ništa to nije novo. Znaš, ako se vratimo na, na, na to da ti kažeš da ne postoji način da se nađe sito, ja ću te podsjetiti da posle, da je posle Prvog, Drugog svjetskog rata, kada ovdje jako malo toga ostalo čitavo, tad su se desili i Čkalja, i Cune, i Tozovac, i, jeste, jeste, i neki jeste malo stariji, znaš. I to je mnogo lepo bilo, i Safet Isović, i... Da, ne pričamo da, znaš, da, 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 da. Mnogi, mnogi. Iz ničega. Ej, tad koji imao radio, a radio stanica samo jedna. Pa ko je... Ozbiljna faca. Ko je mogao da od koga da, šta nauči? Ne, to je bilo od Boga. Jednostavno, kulturi se davao zamah jer je moralo, moralo da se stvori identitet naroda. I to je bio to si lepo rekao. Cilj države. Mi identitet nemamo. Sad se na to ne obraća pažnje. Uopšte, sad je to možda na zadnjem mjestu, možda čak i ne treba, ali iz tog razrušenog nekog razdoblja su nastale prelepe pesme, prelepi, prelepi stihovi, prelepe melodije koje dan danas traju, ali traju iz nekog razloga i trajeće dok se budu pevale i dok se budu recitovali ti stihovi i dok se bude sećalo tih ljudi. Možda treba da se dotakne dno da bi se opet krenulo negde ka nekim stvaranjima i ka nekom vrhu. I verovatno je to taj neki put koji je životni, znaš, da, da ne postoje loši momenti, mi ne bi znali šta i kako da, da vrednujemo one dobre kad nam dođu. Znaš, koje je moje viđenje stvari? Samo, eto, ti si pevač, evo sad, hvala Bogu, zadnjih 7-8 godina ljudi imaju prilike da te vidi na televiziji i na veseljima i u kafanama i svuda gde nastupaš. Imaju prilike da te čuju, ok, pazi, ja se sad sećam, vraćam se na Megamix, na onaj period ti si bio sve vreme na televiziji to, ali nekako bio si u sklopu svih. Tako je, u jednoj firmi i to je to, da. I ti kad si sam, ali evo, sad pričaš u RTS-u, scout, neko te sluša, čovječe, ti si preozbiljan pevač, to svi znamo, nema sad skroman, neskroman, to što sam rekao na početku. Ti si trenutno sigurno najtraženiji pevač za veselja u Srbiji celoj, ne sad ono kao da si se ti stacionirao negde tu. Ti nisi dobio priliku, kako bi ti rekao, da je neko, nema više skauta kao neko dođe, super, ovaj Neša, dođi ovde. Ti si sam otišao u Zvezde Granda, prijavio se da pokažeš to što znaš i hvala Bogu da je i to nisam postao. Nisam, sam prijavio. Slučajno se desilo, pošto je meni sestra po ocu Radmila, to se jako, baš ono slučajno desilo, poklopilo se. Ja sam tada imao u porodici jedan jako veliki, veliki problem zdravstvenog tipa, gdje je bilo potrebno mnogo više sredstava da bi se s tim izašlo na kraj. I baš se pogodilo da u tom momentu je mene moja sestra zvala u emisiju koja je bila o njoj, o njenim roditeljima, o njenim saradnicima, gdje, eto, ja sam nešto otpeo s njom i tu je slučajno bio Popović. I on kad je čuo mene kao, ideš, ti ćeš biti u Zvezdama Granda, ima da se nemoj da se ne prijaviš, i on čovjek prijavio me on na audiciju i očekivali su me stvarno tamo i sve to, da otpevam kako treba, da se to prođe sve. Ja kažem, Radmila, rekao, šta bre, ti si me zvala u emisiju, ovaj me upadoh u ozbiljne probleme sada, ja da budem vezan 9 godina, meni to nije bilo ko da idem u zatvor. I to se tako desilo mimo nekog mog, mimo neke moje namere, ali kasnije, kažem, dobro je došlo zato što sam upao u neke takve životne priče gdje je to bilo ključno da bih ja izašao kao pobjednik iz te borbe i da bi potapšao po ramenu tamo gdje treba i bio dovoljno jak da izguram neke stvari zarad zdravlja nekog iz moje porodice. I taj grand, kako da kažem, ja nikad nisam imao neku želju da ja budem, da se laktam, da budem pozicioniran negde kao neki najbolji. Mislim, ja sam stvarno voleo, želeo sam da, eto, sam dođem do kraja takmičenja. Tad bi sebi ono mogu reći, ej, ušao si, došao do kraja, to je to. Kaki pobednik, brate, viš kako ovi klinci peve, ubiše, razumeš, rasturaju. Drugo, mlađi su, treći, lepši su, četvrto, brate, kad su oni to imali da nauče? Nisu, to je talenat.
suv talent. Dobro, ali čekaj, nemoj da budeš slobom prema sebi. Ne, ne, ja sam samo realan, imam ja talent, ali ne kažem ja da ja ne znam, ali sam se našao u nebranom grožđu gde su bili ljudi od kojih nisam očekivao da tako dobro pevaju. Ali, šta je bilo? Neki od tih koji po meni pevaju mnogo dobro nisu napravili ono što se od njih očekivalo. Tako je. Da li je to zbog toga što im je bilo mnogo da se pozajme ili daju neki dinar za dobru pesmu, što bi se reklo, ono imaju zmiju u džepu, ili nešto drugo, ili su očekivali da će sam njihov talent da ih provede kroz život kao kraljeve, što ne biva nigde. Ako se malo ne potrudiš, generalno, iz nekog razloga, neke stvari nisu došle tamo gde sam očekivao da će da dođu. Mnogi koji su pobedili u Zvezdama Granda, ništa, slažem se. Buć, truć i ništa. Ti si možda i poslednji, neki, eto, kad si ti učestvovao, pre 7 godina? Ja sam učestvovao pre, evo sad će 9 godina, punih u maju. Ja se stvarno ne sjećam posle te generacije koji je napravio posao iz Zvezilanda. To je sad nešto... Znači, ja ću ti kažem, ja smatram da u tvom slučaju je došla i neka nagrada. Ani Ćušić. Dobro, dobro, još nije napravio posao. Anid je odličan i mislim da Anid ima ogroman potencijal. Ima. I stvarno dečko radi na sebi super i to, ali još nije napravio posao. Da. Znaš, ti si napravio posao, znaš kako ja znam, evo, juče si nastupao u jednoj kafani tu u Beogradu, kod mog drugara, gde, znaš, on je Neša Manojlović, to se zna, to je puno, kraj priče. Pa dobro, znači, to jeste... Znaš kako smatram, znaš kako je bilo ono nekad, e, to je ono što mene danas nervira. Ti imaš pevače, oni koštaju 10.000 eura, dajem primjer, neko košta. Ti sad dođeš poluprazan klub, kao, a šta radim? Pa ne, brate, znaš, ti bre, znači, ta ista kafana gde ste bio juče, možda prošlog utorka, lupio sam sad, dajem ti primer, ali dođe neko drugi, nije toliko puno. Znači, ljudi dolaze i slučajno žele tebe da čuju, to je kraj. To znači da si napravio nešto. Jel' tako? Pa, dobro to stoji. Ljudi vole šta vole i desi se da narod prihvati nekoga, jednostavno dođe to neko njegovo vreme i to je okej. Znači, postoje ti momenti kada narod prepozna neke svoje favorite. Da li je to sad da oni možda u meni vide neko ko je malo kao deficitaran zato što jer ne laktam se nešto, ne želim da idem. Ja sam bio pozvan mnogo puta sad ću otkriti javnu tajnu, a mnogo puta sam odbio na Pinku da odem na Zadrugu. Da pevaš. Izmišljajući neke razloge. To se slažem. Ja sam odbio i Parove i Pinke. Jer mislim da mi nije tamo mesto. Ja, mislim da je tamo mesto nekim drugim pevačima. Tu se bez slažem. Da ja njih podaštava nikoga, ali ja mislim da to prvo treba, ne treba da se... Mislim da je to malo previše za uopšte da bi se i pričalo o tome. Da ne iznosim sad neke stavove, ali ajde generalno. Ja nećemo, nije tamo to, mesto. Jer ovi ljudi koji dođu mene da angažuju, oni vode račun o muzici. I to je ta neka, a vole i da im dođe neko ko je valjda malo, znaš, da ne razmišljaju da li će da bude nekih problema, da li će ušte da se pojavi ili kao pojava kako će da deluje čovek ili šta ti ja znam. U današnje vreme ljudi se dovijaju da bi došli do nekih poena na razno razne načine i to može da bude ponekad po meni da ne ispada kako ja sad sve znam, ali neko nekad nešto tu i uspe. Apsolutno se slažem. Ali generalno sada, po meni, nadam se da se razumemo, mnogo, jako je malo ljudi koji ne prave skandale, a interesanti su na neki način. Meni se tvoja priča najviše sviđa, o tome pričam. Znači, to tako ja gradim svoj bend. Znači, ja sam, imamo album 2014. izbacujemo to. Nikad u životu nisam dozvolio bio koji PR da dođe ti kaže nešto. Nikad u životu nisam dozvolio da izađe neki trač nebulozni. Meni to nema smisla nikako. Da. Znaš, najlakše sad neko napiše, evo sad tebi krene da ti pada karijera i neko napiše, ti imaš kući porodicu. Da. Znaš kako što smo pričali ovde sa Marijom Mikić, smo baš pričali. Znači, moje dete treba da ide sutra u školu. Da. Meni je to kraj. Tako je. Znači, ništa, znači, šta, znaš sam kako je vreme, telefon i ovo, ono, svako dete je dostupno. Sve. Moje dete treba ide u školu da nije sramota svog tate. I kraj priče. Ja to tako gledam. Da. Ja smatram da si ti tu negde izbalansirao sve, a da te narod opet mnogo, mnogo voli. Tebe narod stvarno mnogo voli. Jel vidi? Nešto, znaš sam kakva je situacija što se tiče i kafana i klubova i svega. Voli narod Srbije, uvek volava muziku i Beograd i to, ali utorkom napuniti bilo šta, to je stvarno
U ovom trenutku apsolutni uspeh. Dobro, Beograd. Beograd nema veze da li je Beograd. Ja smatram baš naprotiv. Pretpostavljam ima 2 miliona stanovnika, sad nek izađe jeste, pa 1%. Baš... Pa da, ogromna, ogromna. Ali evo, juče si ti peo tu, nemaš ti vremena da odeš da obiđeš, juče utorak nemaš nigde ništa. Znaš? A pokušavali su ljudi, pokušali. Znači, ti si stvarno uspeo da napraviš, znaš, ok, skroman si, drago mi je, vidim vernik si za neke stvari i stvarno, ono, ne želiš da se ističeš, ali ja moram da te istaknem, jer smatram da, eto, ti si čovječe stvarno napravio to što treba. Nekako si spojio sve lepo u jednom, pevanje vrhunsko, pesma, odlična izabrana ta tvoja sa Aleksandrom Mladenović, to ćemo malo i o tome posle. I nekako čujete, doživite ljudi, evo ja sad pričam iz moje, sad evo tu je Nikola, pa može da ti kaže. Doživite ljudi onako kao ti si naš, ali opet imaš taj stav kulturan kako treba, znaš, nisi neki da tu sad dođeš pa kao, a, znaš kakvi su današnji pevači, pa sa ovim, brate, kume, ti si nekako gospodin čovjek. To fali ovoj sceni. Ja smatram da gospoda fale ovoj sceni. Mi kao narodi jesmo važili do nekog skorijeg vremena kao dostojanstven narodi koji je, ovaj, skoro sam, ja pričao sa jednim mojim, ovaj, ocem jednog mog kolege koji svira, on je policajac u penziji i šta ja znam, tako, volim tog čoveka jer je interesantan, jako mnogo dobar čovjek, ovaj, koji kaže, nekad, kaže, kad u kraju čujemo da je kod nekog na vrata došla policija, posle mu se niko živ ne javlja, svi beže od njega. Tako je. A danas je, kaže, došlo vreme da ti privlače najviše pažnje. Znači, tu sad pokazuje gde smo i šta se tu nešto dešava, zašto. I jako mi smeta što su u današnjim popularnim pesmama pominju neke stvari koje ja ne bih voleo da moje deca čuju. I to mi jako, jako ide na nerve. Ovaj, mislim... Iz nekog razloga je to in, ne znam zašto, ali mislim da nama malo treba da neko lupi jednu, kao naciji, jednu roditeljsku šamarčinu, vaspitnu, i da nam objasni da šare na našim nošnjama bi trebali u najmanju ruku da poštujemo kao naši susedi. U najmanju ruku? U najmanju ruku, kao što... Bošnjaci poštuju svoju nošnju, kao što Hrvati poštuju svoju, kao što Albanci svoju, Makedonci svoju i tako dalje, Rumuni svoju, Mađari svoju i tako dalje, da bi mi trebali u najmanju ruku da prihvatimo te naše šare na našim narodnim nošnjama i da ih imamo negde svako od nas u ormaru i da to pomisao na tu narodnu nošnju, na ono što je ostalo od dede, pradede, i tako dalje, i tako dalje. Trebali bi da se prisjetimo tako tih nekih stvari, kada je se uz muziku i rađalo, i mrelo, i krstilo, i slavilo, i odlazilo u vojsku, i dopraćalo iz vojske, i ženilo, i svašta nešto, gde su ljudi dolazili zajedno se veseli i pomagali jedni drugima u tome. Trebali bi da se prisjetimo. Nije to tako davno bilo i ne bi to trebalo da se prepusti tome, jer... Blizu smo ovaj, da poput one anoreksije, kad dođeš do neke kilaže, ne možeš više da se vratiš. Ali ja mislim da postoji jedan dobar sloj dobrih ljudi koji je ostao, koji je genetski dobar, dobronameran i empatičan, pun empatije, razumeš, da postoji dovoljno da se malo trgne, da kaže, prave vrednosti su u porodici. Prave vrednosti su tati, mami koji se žrtvuju za svoju porodicu u svakom smislu, koji su tu u babi i dedi, u poštovanju komšije, u poštovanju starijeg, u poštovanju prirode, jer ona bez nas može, mi bez nje ne možemo. Apsolutno. I sve to kroz neku muziku i kroz neki mir unutrašnji, kad nađemo u sebi, to bi već bilo mnogo bolje mesto. Ovo je samo ono, mazanje očiju dok propada, da izvinete, zadnjica. Jeste, apsolutno se slažem sa tom. Ali ne znam čije to, to sigurno nije volja naroda, nego jednostavno, da li smo se toliko ugledali na taj neki zapad koji još uvek traje, na njihove te neke navike i ono što je njima normalno, a nama jednostavno genetski nije. Mislim da bi malo trebali da postanemo ponosni na našu prošlost. Imamo mnogo što da budemo ponosni
i taj folklor i hor da se vrati u centralni deo našeg srca da bi ljudi jednostavno voljeli ono što jesu i prihvatili sebe onakvima kakvi jesu. To je prvi korak ka ozdravljenju nas kao naroda. Prvi da, ali je jako težak. Nikad može da bude lepa i toto muzika i... Apsolutno, svako ima pravo na svoj ukus, ali lični identitet naroda. I Michael Jackson, i Madonna, i Whitney Houston, i Mariah Carey, i tamo vamo, razni neki likovi. Mogu da budu interesantni, ali čekaj bre, svaka njima čast. Super i dobrodošli. Ko smo mi u stvari, to je jako bitno. A gde smo mi, brate? Daj mi malo za naše harmonike, naše trube, naše frule. Ima tu mnogo lepih stvari. I mnogo lepog naroda i mnogo lepe dece. Apsolutno se slažem sa tobom. Tako da a muzika je samo jedan mali segment koji bi trebao tu da pripomogne u tome. Apsolutno se slažem sa tobom i sve si lepo rekao i kažem ti, drago mi je da tvoja pojava je danas to što jeste i eto sad, hvala Bogu, imaju ljudi prilike da čuju tvoje razmišljenje i kako gledaš na stvari i to. Da nisi hiperprodukcija, da nisi željan pažnje, sad mi deluješ kao čovjek koji apsolutno nije želja neke pretrane pažnje, ali eto, naletele na tebe i dobro si to iskoristio, pod navodnicima. Jako dobro se nosi sa tim, jako lepo radiš svoj posao i drago mi je što si čovjek koga ljudi jako cene. Znači, svaki muzičar s kojim smo pričali, ovo, tebe obožavaju ljudi. To je nešto, znači, to je ta skromnost koju nosiš u sebi, ali ti opet kažem, lepo je biti skroman. Ja mislim da je ta skromnost i Srbiju negde ubila. Znaš, mi smo se sklanjali svima. Neka. Mislim da nas nije skromnost ubila. Nisam sigurno. Nije nas skromnost ubila. Identitet, pričam identitet, ne pričam ti, znaš. Ne, baš mislim da je skromnost ono što nas je krasilo. A skoro sam pogledao ovaj film, baš sam sina poveo da pogleda heroji Halijarda. I da, sa Ruševića. Baš sam hteo, mislim, ne stajem ja ni na jednu stranu, ja ne znam šta je tad bilo i ne znam šta je istina, istinu pišu pobednici. Tako je ovo i bilo. Ali mi je bilo interesantno da pogledam šta je. I sad, početak filma, moram da ispričam, da zloupotrebim ovo, gde engleski i američki piloti koji imaju po 100 godina, koji su spašeni u Srbiji, govore kako su naši ljudi sa ovog prostora ustupali svoje krevete njima dok ne ozdrave, jer su oni bili rušeni avionima i šta ti ja znam, davali im ono malo hrane koje su imali, a da oni ne jedu, i žrtvovali se i krili ih po cenu da i sami nastradaju. I kako im nije jasno kako tu narodu niko nije čuo za to, kako je to skrajnuta cela priča. Nije skromnost ono što je nas ubilo. Nas je ubilo nešto totalno drugo. Nas je ubilo dovođenje nas u očajan položaj, a to je nešto što moglo bi bolje. I apelujem na ljude koji vole Srbiju da porade malo i na sebi i na svima nama, jer ovo je samo put koji ne obećava ništa dobro. A može bolje, može mnogo bolje. Može da se voli ovo naše podneblje i da se lepo vlada i da se lepo živi od svojih prsti. Sve to može, samo ako se hoće. Možda treba malo da se probudimo. Mislim, ako neko misli da postoji neka druga Srbija u kojoj se bolje živi, nema. To je ono što imamo i tu moramo da napravimo najlepše dvorište i da budemo uzori i svima i po poštovanju i po svemu. Možda se malo zabo dublje, ali ja sam... jednostavno neko ko voli normalne i dobre ljude i neizmjerno uživa u tome i treba dobroti dati malo i stidu i sramoti i načinu da se izvine čovjek kada pogreši i ego da se smanji i da se ne gleda ko je u pravu, ko nije u pravu, nego već je i bolje više dobro za dobrobit svih nas. Ali sve to može samo ako se hoće. Ne treba pošto potovići za pomodarstvo, sad svi su tamo, idem i ja tamo, a uopšte nisam ni u duše. Potrebno je čoveku da malo sazrije, da bi mogo malo da i sam vidi odakle vetar duo. Tako je, apsolutno se slažem. Kao mladi ljudi. Ali baš zbog toga, isto tako ljudi koji imaju neku malu pažnju, kao što recimo sad ja imam. Znate, ja nikog neću da ugrozim ako kažem nije teško biti fin. Apsolutno se slažem sa tobom. Bili bi mnogo lepši i bolji. To je ono što imamo, nemamo mi ništa drugo.
Ovo je kao i naša muzika. Jel smo došli do kraja? Da, ili, to je to. Sad ja gledam, ne ispričali smo jako lepe teme i drago mi je sve ovo što smo pričali i to. Morat ćeš još jedan put da mi dođeš da pričamo o drugim. Ovo mi je, baš si me oduševio i drago mi je da si pričao na ovu temu i drago mi je da neko, eto ja sam apsolutno istog mišljenja što se tiče identiteta države i svega ostalog, apsolutno jedan kroz jedan istog mišljenja kao i ti. I drago mi je eto da smo došli nekako do te teme i da smo ispričali to što treba da ispričamo. I drago mi je da si se eto pojavio jedan normalan čovjek, jedan čovjek koji drži do, eto, znaš, ne moraš ti biti patriota da ne znam šta, da patriota, eto, to je patriota. Drago mi je da si tako pričao i drago mi je da, eto, znaš kako ja kažem, ja sam vernik, a da li sam ovakav, onakav, kakvi god da su ljudi, ti treba da poštuješ svoje, poštuj svoje, pre svega. I svoje i tuđe, i tuđe, naravno, ali da. I jako mi je drago što smo pričali o svemu ovome. Negde, evo, kažem ti, danas sam te upoznao, oduševio sam za neke stvari, mnogo sam srećan zbog toga, dragi prijatelji, moramo da završavamo, probijamo termin. Samo još da napomenemo, znači, da li se sprema nešto novo? Jeste, sa Vladom Vrčinicom smo izabrali 40 pesama, od kojih 40 ćemo, pesama. Neke kroz probe ćemo da eliminišemo. Pesme koje se nisu pojavile par nekih zadnjih godina, sigurno 10-15 godina, imam 4 pesme svoje koje treba da uđem u studiju, samo jednostavno nemam kad. Ali to iskreno se nadam da će biti do kraja ove godine rešeno i da ćemo početkom kaveriće, nadam se, ove godine izaći. A moje pesme, mislim, koje sam kupio, koje treba da otpevam u studiju, početkom godine, ako Bog da, i voleo bih ja da dam neki doprinos jednostavno u narodnoj muzici, da to, eto, za neki klince koji će se baviti ovim, mislim, možda je malo pretenciozno i šta ja znam, ali daćemo sve od sebe. Vlada i ja već baš pričamo, eto, kako bi mogli da ubacimo jednog tekstopisca, pa da krenemo da se igramo sa nekim harmonijama, nešto da mi napravimo i da, zašto ne, to da otvorimo da studio, mislim, ne ja, on hoće da otvori studio, da krenemo da pravimo nešto što bi eventualno možda moglo da ostane nekim našim klijencima i da da neko će napraviti bolje, neko lošije, ali bitno da se nešto napravi, da jednostavno postoji neki materijal, da se nešto rađa, da se nešto dešava. Čekaj, koliko kavera očekujemo? 40 pesama ste uzeli? Ja da se pitam, ja bih svih 40 pucao i još bi nabacio još 10, ali malo je teže to tehnički uraditi i ispoštovati sve to. Mi bi to čak podelili na nekoliko dana snimanja da bi imali istu dozu koncentracije. Ali pre toga, sad po prvi put idemo redom. Do sad smo ono kao, ajde probamo ove pesme, bam, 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 ispred kamera, ono kao, neke ti legle, neke nisu, greške, ovakve, neke, i šta ćeš, ajde, pušta sad gure, tako kako jeste. I onda neke pesme narod prihvati, neke ne, što je i okej, prirodna selekcija. E sad idemo drugim putem, idemo kako treba, a ne naopako. Sad idemo, prvo pravimo probe, znaš, ono, zabijemo se u neku sobu gde se isprobamo, ono, dođu neke nove ideje, kako malo da izmenimo pesme, da dobiju neki naš pečat, ali da budu verodostojne, da ne pokvarimo suštinu cele priče, ali da malo damo sebe. I ono što nam se najviše svidi, da nam leži kao groovy, kao događaj u toku pesme, to će da eliminiše neke pesme za kasnije, a ove koje nam najviše ostave utiska, te će biti dovedene do samog finiša. I pretpostavljam da ja ću se potruditi da makar 20 bude. Iako mi svi govore da je to previše za pažnje jednog naroda. Ja ne smatram. Ja mislim da treba da se što više, i mislim da moje kolege trebaju to da rade. Naravno, treba da se pita koji autor i sve to, i ako treba nešto da se reguliše ljudskije, da se pita. Ali mislim da nikom normalnom ne smeta da njegovo čedo živi dalje, da mu se udahne novi život. Jer mnoge pesme sa, a to se i u svetu dešava, ja čujem legendarne hitove Michaela Jacksona, peva neka devojka, nemam pojma koja, ali mi lepo, ali dobije drugu neku dimenziju. I ne samo njegove, Tom Jones nema nijednu svoju pesmu, a planetarno popularno ime, on čovjek sve obradio pesmu. I tako dalje, mislim, to ljudi rade u svetu, samo ne daju pesmama dobro, to je to. A sad, ko se ljuti, to je
već, mislim, šta da radim. To je njegova stvar, apsolutno se slažem. Znači, kraj godine, nadamo se da očekujemo kraj godine kamere. Samo da pevaljka bude dovoljno zdrava, da uđe u studio, što se tiče mojih pesama. A ovo da navežbamo samo da nađemo vremena, pošto se radi radnim danima i sad dolazi neko vreme kad očekujem da će malo da splasne posao pred novu godinu, da se malo glas odmori i onda da krenemo da onako vlada i ekipa i ja kad uđem u studio, to je neka posebna energija i euforija i to sve zvuči jako dobro. I da mi to snimamo, da nam ne bi neka ideja otišla u nepovrat, da je ne zaboravimo. I nadamo se da ćemo i u neko skorije vreme dobiti neko otvaranje vidika ka nekim kreativnim stvarima gde ćemo da napravimo nešto naše u potpisu za obogaćivanje ovog prostora muzičkoga i za toga da jednostavno kažem damo i mi nešto, neki doprinos. Drago mi je zbog toga da čekamo i obećaj mi, znači kad se završi to, ne, nego kad snimiš i te tvoje četiri, jednu da snimiš pesmu, da dođeš opet i da pričamo o tome. Baš mi je drago, drago mi je da sam te upoznao, drago mi je da smo ovako lepo, nadam se da je tebi bilo lepo. Ješte, ješte, malo, mislim da sam malo više pričao, ali... Ne, ako, to i jeste poenta, ovdje je poenta da gost priča što više. Pa. Dragi gledalci, to je bio Nešan Lelović, drago mi je da smo imali prilike da ga čujemo, da ga vidimo i evo da čujemo i nove planove i kako čovjek razmišlja, jedno zdravo razmišljanje što je jako bitno u današnje vreme. Sve najbolje, do sljedeće nedelje, vidimo se. Ćao. Ćao, ćao.